Dobar dan, dragi moji. Danas vam predlažem da pripremite pizza pitu. Sledi video recept. Nadam se da ćete uživati. Prvo umutite belanca, a zatim dodajte žumanca. Sada ćemo dodati brašno, prašak za pecivo, ulje, jogurt i malo soli. Sve lepo izmiksirajte i ovaj fil je gotov, sa njim ćemo premazivati svaku koru. Prebrojite koliko imate kora i podelite na dva dela, zato što ćemo napraviti dva pizza pita rolata. Mažite svaku koru sa pripremljenom smesom, a poslednju koru ćemo filovati. Sada stavite ono što inače volite da stavite na picu. Ja sam koristila kečap, pečurke, šampinjone, kačkavalj, šunku i naravno stavila sam malo origana.
Zamotajte rolat i premažite ga s pripremljenom smesom i pospite sa malo susama ukoliko volite sus. Od preostalog materijala pripremite i drugi rolat, stavite na papir za pečenje i pravo u rernu koja je već zagrijana na 200 stepeni. Moji ukućani i ja obožavamo pizza pitu, ono što je dobro kod nje jeste da ne može da vam ne uspe. Kao što može da se desi sa pravom pizzom, da vam lepo ne ispadne korica i tako dalje. Također imajte u vidu ako budete pravili ovu pizzu, da je ovo jako velika količina, ako nemate goste ili vas nema puno u kući, može da se desi da vam bude previše ove pizze. Ukoliko se to desi, predlažem da, ukoliko ipak se odlučite da napravite od svih 500 g kora, jednu polovinu možete da zamrznete čim se ohladi. Na taj način ćete sačuvati svežinu i čim odmrznete, bit će kao da ste tek ispekli. Dragi moji, verovatno ste primetili da u poslednje vreme objavljujem videe u visokoj rezoluciji 4K. Ukoliko imate dobar monitor, odnosno dobar mobilni telefon i brz internet, možete kliknuti na podešavanja videa i izabrati 2160, to je 4K rezolucija u kojoj objavljam videe i na taj način ćete u potpunosti uživati u kvalitetu video snimka. Puno vas pozdravlja vaša Milica Mihajlović i vidimo se već vrlo brzo u narednom videu. Prijatno! Ovo je porasla kosa 10 cm od jedne boce, ovo je 14 cm. Ova preporodila kosu, ova teme, ne znam šta, koje probleme sa temenom imala i tako dalje. I rešim ja da kud svi tu imali mujo. Ta-da-da-da. Stigli su mi ti proizvodi. Pozdrav dragi moji, evo snimam video broj 2 vezan za iskustvo sa farmasijevim šamponom od belog luka. Prvi video sam snimila pre nekih 6-7 mjeseci kada sam čula za taj šampon i isprobala ga. I taj video je gledalo oko 130.000 ljudi na YouTube-u i stalno mi pišete kada ću da snimim video broj 2 vezan za svoje iskustvo, pa evo došao i taj trenutak na red. E ovako, kosa mi je zaista rasla brže, već od prvog meseca, to sam primetila po posetama frizeru. Do tada sam mogla da se farbam na svakih mesec dana i da mi izrastak bude debljine prsta, možda malo manji. E, od tog trenutka je izrastak bio ovako, znači nekih 30, 40, do 50, otprilike tako posto veći. Znači, definitivno se rast kose ubrzao nekih 30-40%. To je u mom slučaju, znači meni je zaista to pomoglo da mi kosa brže raste. E sad, ukoliko ste spremni na to da vam posete frizeru budu češće, ne znam sad da li je to vrlina ili mana, ko želi da mu kosa raste brže, njemu to neće smetati, ali onaj ko takav je i zainteresovan za takav šampon, pretpostavljam da mu to nije problem. Ali ukoliko ne želite da vam baš kosa toliko brzo raste, onda možete da ga koristite jednom nedeljno ili jednom u 10 dana, da ga kombinujete sa još nekim drugim šamponima. I mislim da je sasvim ok. Tako da ja i dalje koristim, ali povremeno, taj šampon, zato što ne želim da se baš farbam na svake 2-3 nedelje ili da ukoliko se i dalje farbam na mesec dana da mi toliko brzo raste kosa, da se toliko vidi.